ja, ma to niš ne... Znala bi da nije, znala bi. Ona, čula sam nešto u selu. Pozivaju, u našu rušću se zagledo Mirko. Oj, Mirko! A Mirko, Feri, iz ti snaca Mirko. Feri, pizdeš jednog Mirko. Nemoš tak malo. Pa šta ti, jo ti imaš šta u svojoj smisli? Pa šta ti divani s meni? A nije pa dobar, Zuberija. Svaki avni je naša bežimca od ide pred one na pušća linčine propalce. Ti si mu je tako mato divani. A znate da, da ti kažu, pizdeš ti. Pa sve što, ženi to mudarom stekli. Sve što ima Andu. Nikad nije untor okolo vodio mato javni. Znalo je se ko pižara stojec, ko na čuti. Znalo se ko noći među nogama vodopus, ko mu muda. Sad se mi se ne zna. Nema, Marko! Ove, od sunca i utoro kolo vode mato javi. Kad bi te bilo, ni će bit. To da vam ti dobro. Ste se i molili. Jesmo, jesmo, jesmo. Ajmo, jesmo, jesmo. Mamo, nisam nija da angubi, ja sam se molio u podru. Nema, Marko. Daj sad dok je. Bože, Mato, da ti nisi zaključao kuću, izgleda da neko ide. Ko ključao? Matno je sami, nište ključa ne riklja, ni kapija, ni kijeri. Mata ne zemlje, ne drške. Ooooo! Ooooo, pa i mi smo lijepo. Ovi hvalje su toga. Pa daj se ljubo. Pa Vipo, kak si ti? Kako otac imate? Hvala. Ne hvala ćeš, Mato, nekaj mi nikako lako hvala. Ha? Ne, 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 Vijena ne radite, pa nič. Bajo, kako kazao? Oko mene svijet i pamet služi, nisti baš od nekakve čuve palite. Za neke, pa letopet. Mi znademo da vi imadete lijepu, vrijednu, čestitu curu za mene. Jel' tako pa imaš? Je, tako je. To znadem i ja, to mi ne moraš. Mirčić, mat, opet. Imamo dobra testa ovog mog pajdaša Mirku, dečka. Evo ga. Školu svršio. Zanat ima svoj, vojsko je služio. Sad je prilika da se ženi. Kaže, da ne ostane ko i ja. Kaže da je išao u škole nekako. Pa nije išao, čičmajato za... U Rarari, joj nija, nisam, ne znam, pravo klas, ni šta... Doma! Jel? Ti znadiš me, ja sam išao 3 mjeseca u školu. I da je tato, ono ja ne dao ranije, ne bišao ni školu. U školu idu dolazi! Nemam ja velike škola! Pa koliki sam ja drug steko? Tato i mamo. Mirko je meni drag. Ja pošla za njeg. Evo. O, svijeće moje grižnjivo. Ti znate da mata glava proti njega niko ne more. Ali ja proti tvoje želje ne more. Ne bude tako. Lipo je blagoslovno. Ja ne morem se proti tvoje želje. E, pa kad je tak, ja mislim da ti moram razdrav. De? Evo, mato. Tutki. Da neko. Napravimo sve u... Vidimo se kvam, svoje prijatelje! Pa joj, pa mato zagudio, seka joj glave. Joj, ona ko gojila! Ajoj... Čić, mato, kakvi sam ja prilika propušio. Ajoj, nudile mi se. Pa znate i sami. Ajde, hvata da ću pođavljati kao. Ne, nemoj, pa Iva. Znaš da moramo pojiti.
Pa jednu putim, pa sad da idemo grad kruži. Opet. A, pa kod mene? I nije prešao grad. A ne. Pa joj, pa kad smo ja i moj čačka, još planac. Je, to je